Mirjana Stojaković sina je dobila pre 10 meseci. Kaže da od tada čeka jednokratnu pomoć od 50.000 dinara. Suprug joj radi, ali bi joj novac bio od koristi jer ima i stariju ćerku od 2,5 godine. Znači u velikoj meri zato što to neće rešiti moje finansijske probleme, ali će mi pomoći da prevaziđem trenutno, makar trenutno. Znači mogu da kupim neke osnovne stvari kao što su pampers, kao što je mleko. U Upravi za socijalnu zaštitu kažu da ovaj problem postoji jer se gradska kasa ne puni dovoljno. Porodilje, ističu, nisu prioritet. Gledamo da tu socijalu na neki način prvo zbrinemo, pa onda nezaposlene porodilje, prvo dete i ostalo nešto što je takođe veoma bitno. Porodilje kažu da obećanja od nadležnih stalno stižu, ali da nema konkretnih rešenja za njihov problem. Kada sam u stvari pokušala da dobijem bilo kakvu informaciju, oni vas šalju na različite ustanove, na primjer Uprava za socijalno, na Upravu za finansije, daju vam neke brojeve telefona na koje se niko ne javlja. Svi su na pauzi, svi su na odmoru. Osetila sam se zaista uvređenom i povređenom. Već od četvrtka će krenuti sa nekom redovnijom isplatom, znači otprilike jedno dva spiska nedeljno, tako da ćemo neki kontinuitet verovatno da uspostavimo. Skupština grada Niša odluku o jednokratnoj pomoći nezaposlenim porodiljama donela je 2011. godine. Grad je na taj način preuzeo na sebe obavezu da svakog meseca prema zvaničnim podacima pomaže najmanje 40 nezaposlenih porodilja. Za RTS iz Niša, Dejan Tasić.